U Delti su žene u prilici jednakoj, a neću da kažem boljoj, da iskazu svoje umeće i znanje. I to je suština. Znači, mi im pružamo priliku. U mnogim kompanijama žene nisu ravnopravne. Ne u kompanijama, u državama nisu. Naprimer, ako znate da je 1976. godine žene u Švajcarsku dobile pravo glasa. I taj komunizam je puno učinio da žene dobiju i pravo glasa i pravo na rad i sva druga prava. I ono što karakteriše i krasi, kažem, Deltu, ajde, mogu da kažem, moja majka je bila jaka ličnost i ja sam dosta od nje učio i bio vezan za nju, tako da na neki način znam moć žena i verujte mi, meni je strašno žao što neke žene ne uspevaju, iako su uvek bile bolje studenti od nas, iako su pametniji od nas, mnoge žene između 30. i 35. nestaju sa tržišta, što je osnovni problem društva u celini. I mi kao društvo moramo da se borimo da žene dobiju veća prava. Ja sam čitao skoro neku statistiku i predviđa se da Evropa će tek za 49 godina žene biti apsolutno ravnopravne s muškarcima. To je najveći problem ovog čovečanstva danas, o kome vrlo malo se priče govori. Ali mi verujte, to na sve pozicije koje danas uzimaju, to su zaslužile svojim znanjem. I odnosom prema kompaniji. Shvatite, apsolutno kod nas su žene ne ravnopravne, nego na neki način su simbol Delte.